Kao što znate, usled poplava tokom maja, juna i jula, vanrednu situaciju u Republici Srbije proglasilo 63 lokalne samouprave. Na snazi su još uvek vanredne situacije u 31. lokalnoj samoupravi, a u periodu od 19. do 22. jula olujno nevreme je pogodilo teritoriju Republike Srbije i proglašeno je 13 vanrednih situacija. Do sada smo isplatili 24.200.000 dinara državne pomoći za obnovu oštećenih stambenih objekata u svojini građana usled dejstva poplova u maju i junu. Isplatili smo deo zahteva ljudi iz Kragujevca, Kraljeva, Čačka i Svilajnca. Sutra se isplaćuju rešenja koja su izdata u Aranđelovcu. Još u ovom trenutku imamo 308 zapisnika koji su trenutno u Ministarstvu za upravljanje javnim ulaganjima na verifikaciji. To ćemo brzo završiti, tako da očekujemo dodatne isplate stanovnicima u narednim danima.